Ja sam Stefan Stojanović, golman, dolazim iz fudbalskog kluba Trajal. Drago mi je što sam ovde s vama, drago mi je što sam u klubu kao što je Radnički iz Pirota. Mlad sam golman, naravno sa željom dokazivanja, neke ambicije kluba i mene su se poklopile. Nadam se da ćemo to ostvariti do kraja prvenstva i da se naravno svi radujemo na kraju dobrim rezultatima. Meni Pirot nije stran, ja sam iz Leskovca, tako da sam puno dolazio u Pirot i još kao mali. Utisci stvarno, ljudi su fenomenalni, mislim takvi smo mi dole s juga. I to je to, uglavnom sam srećan što sam ovde i to bi bilo to.